mi smo već imali neke programa, kao što ste rekli, od amatera svome gradu, imali smo koncert grupe Ladno pivo, imali smo one dečije predstavice, pa smo umeđu vremenu, kažem, napravili smo tu pauzu i evo sad krećemo 26. jula od 21 sat na Omlenskom stadionu, imamo koncert Marije Šerifović, cena ulaznice je u pretplati 600 dinara, naglašavam, to znači do 26. je cena 600 dinara, a na dan koncerta će cena biti 800 dinara, tako da pozivam sve naše sugrađane, odnosno one koji su zainteresovani za taj koncert, neka kupe kartu na vreme kako bi uštedili nekih 200 dinara i ušteda, naravno, ako se kupi ranije. Očekujemo da će na tom koncertu biti sigurno nekih 2.500-3.000 ljudi, možda i više, i verujem da će zaista biti više nego interesantan program. Posle toga imamo i, da kažem, lepo vest, naš lokalni folklorni ansambal učestvuje na festivalu u Plovdivu, to je jedan zaista veliki festival gde je prisutno 15-ak ansambala iz raznih krajeva sveta, tako da će se i naš folklorni ansambal tamo predstaviti i verujem da će doneti puno interesantnih i lepih utisaka. A što se programa za Pirotsko leto tiče, mi nastavljamo posle odnosno 1. avgusta, krećemo mini letni sajam knjiga, to će biti ovdje na trgu, nekoliko izdavača i izlagača će imati svoje štandove, tako da će naši sugrađani moći da kupi po neku knjigu, a zatim 2. avgusta imamo dečije programe, od 2. avgusta krećemo sa dečijim programima, konkretno 2. avgusta, negde posle 20 sati kad padne mrak, imat ćemo interesantan, čini mi se, program, Haos animatori su u pitanju, bit će to vatreni show, led robot, takav neki sličan program je bio na otvaranju klizališta i verujem da oni koji su bili, da znaju o čemu pričamo, oni koji nisu bili nekad dovedu decu, zaista mislim da će biti više nego interesantno. Posle toga, narednog dana, 3. avgusta, imamo Dinosaurus u cirkusu, to je dečija predstava, ovde takođe na trgu, na Bini, negde oko 7, 7:15, 20 će početi ta predstava. Narednog dana imamo Maša i Medved, u istom terminu, zatim 5. avgusta Zemlja Dembelija, i posle toga, polako, takođe dečija predstava, mislim da ljudi znaju, naravno, te predstave su besplatne, ovde su na trgu, pozivam sve mališane, neka dođu, neka nateraju tati i mame, baki i deke, da dođu da pogledaju te predstave.